zakone o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, izmene i dopune posebnog kolektivnog ugovora. O eventualnoj nadoknadi proračuna. O eventualnoj nadoknadi propuštenih nastavnih sadržaja sa Ministarstvom prosvete razgovarat ćemo po završetku radova. 5. Zahtevamo od Ministarstva prosvete da zbog vanredne situacije u Kraljevu pronađe olakšice za dalje školovanje učenika završnih razreda osnovnih i srednjih škola iz tog grada. U sredu, 16. februara ove godine, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Leonardo Etelji, zajedno sa predsednikom Konfederacije slobodnih i nezavisnih sindikata, Ivicom Cvetanovićem, prisustvovaće razgovorima sa delegacijom MMF-a o socijalnom dijalogu. Prvo vaše ime, molim vas. Jasno Janković, sport hvala u Unije. To je bilo naše izveštenje. Sad vi izvolite.